Primedbe, predloge i sugestije na nacrt srednjoročnog plana Pirota za naredne tri godine zainteresovani građani, ustanove i organizacije mogu da dostave na nekoliko načina. Na mail ledo@pirot.rs, u pisanoj formi u pisarnici gradske uprave, a do 26. januara do kraja roka za javnu raspravu biće organizovan i jednodnevni događaj na kome će zainteresovani moći uživo da kažu svoje mišljenje i predloge. Naše iskustva do sad su pokazala da naši građani, naročito kod prvog srednjoročnog plana, su pokazali veliko interesovanje i putem online pitanja, dostavljali su svoje predloge i sugestije na e-mail adresu Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj, ali su takođe bili učesnici i na organizovanom događaju. Svakako se razmatraju svi ti predlozi i sugestije, neki idu odmah u tekući srednjoročni plan, neki se možda odlažu za neku godinu, a neki, nažalost, ukoliko zaista nema osnova za to, se prosto nemamo mogućnosti da ih realizujemo, onda u tom smislu ili upućujemo instituciju, građanina ili bilo ko je podneo taj predlog na nadležnost ustanove za taj predlog, ili prosto možda izađemo u susret u smislu da predložimo neko drugo rešenje kojim bi se ostvario isti cilj predloga koji je građanin podneo. Obrazac za podnošenje predloga objavljen je na sajtu grada zajedno sa nacrtom dokumenta. Srednjoročni plan revidira se svake godine sa rezultatima iz prethodnih i planovima za narednu. Usklađen je sa budžetom grada, dodaje Đošićeva. Ovakav dokument novina je u planskim dokumentima od pre nekoliko godina, a Pirot je među prvim gradovima koji je tada izradio prvi srednjoročni plan. Kao takvi smo ušli u priručnik Republičkog sekretarijata za javne politike Republike Srbije kao primer dobre prakse, što je svakako veoma laskava titula, a je isto tako obavezujuće da svaki naredni plan zaista moramo pristupiti na potpuno isti način, odgovorno i sagledavajući sve aspekte, potrebe lokalne zajednice, a sve to u skladu sa određenim budžetom grada za datu godinu. I uz uključivanje građana i u kreiranje ovakvih dokumenata kroz organizovanje i javnih rasprava. Na ovaj način građani imaju priliku da utiču na kreiranje javnih politika. To je i značajan deo reforme javne uprave u Srbiji koju podržava i Evropska unija.